ljudi, ovaj burazer... Šta kaže? Protiv Vojvoda Brothers, daj mi dvoj... Mi su se svađali s Invictus Leonom, to već znate. Aj, nećemo komentarišemo 100 puta, ne mogu. Upućemo da vidimo šta kaže dečko. Ne mogu da se objašnjam stvarno za Invictus Leona. Da, mislim, mi su se svađali sa dečkom. Svađali smo se sa Invictus Leonom i onda je on rekao, dečko, Invictus Leon nas isprozivao, onda smo mi njega nas isprozivali i onda je on došao i rekao, čekajte ljudi, ja ne volim kad me neko proziva. Ma ne seri. I onda, kad je prošao hype oko toga što, oko našeg Lux Max kursa i tog hejta cijeloga nas, kad je prošao hype, on odjednom, valjda je ljud isfrustriran i dalje bio zbog tad, i odjednom izjavljuje ovo što izjavljuje, znači... Piću Vojvoda Brothersa, ja sam, i nek me prebio ko piču, evo. Ja ne znam, Buraz, opet, stvarno ne znam ko je dirao Invictus Leona. Opet on, on nas opet napada. Opet on. Invictus Leon je u napadu. U napadu. Napad, da vidimo. Slobodno, ali bi volio, evo, to bi volio. Njih dvojica na mene i da ih samo nabodem jednog i da me onda izgaze, razumeš? To bi volio. Saniran. Samo da zaletim da nabodem jednog u potiljak, ono, razumeš, i... Lahtom u potiljak i onda nek mi ispresavijaju, ono, brate. Buraz, ne moram da ti ispresavijam, ono kičma ti je kriva koliko pikeš taj Fortnite sama od sebe, Buraz.